deci da se izleče, da ponovo nastave da žive lep život. Tražili smo onoliko koliko zaštitimo najslabije. Mi zajedno smo u ovom svetu i moramo da delimo sve što je pred nama. To je najviše, a prema divno. Nisite zlata deteta sa divnim učiteljem, lepo vas slušaju, stalno i lepo se rađujete, odlično. Oni uradili, to je nešto divno. Mislim, jedno tako potek i ovo i deci koji su bolesti, ali i mladi našim što su bolesti i što znaju da imaju podršku i od tako takvih osoba kao su svi osnovci. Međunarodni dan ljudske solidarnosti se 20. decembra obeležava u čitavom svetu, s ciljem razumevanja i pružanje podrške slabijim i jačanja zajedništva. U solidarnom društvu institucije brinu da se smanji siromaštvo i razvijaju ustanove za brigu o deci, o bolesnima i starima. Nažalost, danas imamo toliko mnogo solidarnih i humanitarnih akcija prikupljanja novca za lečenje dece i mladih, što nam govori o tome da živimo u velikoj krizi i siromaštvu. Dobar dan. Ovaj dan je prilika da se setimo i nekih jednostavnih ljudskih postavki koje smo davno naučili. Zaštiti slabijeg od sebe. Budi velikodušan. Podijeli sa drugima. Onaj koji ima snagu, ima i odgovornost. Snažni smo onoliko koliko zaštitimo najslabijeg.